Ah ouais. Ouais. I ćao svima, ja sam Kile, a ovo je Kile Days i dobrodošli u još jednu novu epizodu. U današnjoj epizodi ćemo varaličariti pastrmku, pokušat ću na gume da je pecam. Ako bude uspešno, nastavit ću, ako ne, probat ću nekog voblera. Pa da vidimo šta možemo da uradimo danas. Nadamo se da će da bude neka lepa pastrmčica, očekujemo tu potočaru da dođe, da udari neka lepotica, pa ajmo da vidimo, sad ću da se namontiram, evo tu da stavimo i krećemo, znači imamo kombinezon, imamo redov, štap je tu, sve je spremno, samo da krenemo sa pecanjem. Vidimo se kad krenemo, bistro. I evo nas, stigli smo do vode. Kao što vidite, trenutno pecam na gumi, evo ovo je to, ovo je ta. Znači ovo je Trilling Worm Vortex, pa da probam njega, pa ako ne valja probat ćemo još neke druge i vidjet ćemo da li nešto od toga ima smisla. Ovdje mi izgleda kao prilično lepo mjesto gdje bi pastrmka mogla da se krije, tako da ću da priđem ovdje i da bacim tamo. Otprilike ovo je tungsten 1 gram sa udicom broj 10. Evo, lep zabačaj, baš tu gdje treba. Tu bi trebali bar jednu ribu da dobijemo. E sad je pitanje koju gumu izabrati. Iako je vreme već za voblere, više nije vreme za gumu. Ali ja ipak sam došao da vežbam malo to pecanje gumu, pošto nikad nisam do sada to forsirao. I evo sad ajde kao da probam malo. Mislim da sam pronašao dobru glavu, dobru težinu glave. Jedna stvar koju sam naučio u vezi pecanja na gume jeste da mi je potreban mnogo dobar ugao. Ako imate dobar ugao, onda ste završili pola posla. Tako da uvek gledam da se namestim gdje imam neki dobar ugao i ovo mi je odgovara odavde. Ali je samo pitanje da li je guma sad dobar izbor. Opa, evo sad smo imali jedna jurila sad. A ovo vidi smo, tu je riba. Okej, tu je riba. Evo, udarac. Eto, imali smo udarac. To sam čak i video u vodi, pošto je bistra voda. Mogao sam i da vidim taj udarac. Znači, koliko sam mogao da provalim samo lagano vođenje. I trebalo bi da je to to. Dodat ću malo ovamo. Evo je. Otkačila se, jao. Eto. Otkačila se. Imali smo ribu. Evo je. Uf, to je bila riba, ali se otkačila, nažalost. Evo ga, udarac. Opet udarac, ali mnogo ga čvoka neće da uzima leto. Ok. Očigledno je ova glava prejaka za ovdje. Pa ću pokušati s nekom, premala za ovdje, pa ću pokušati s nekom malo jače. Ovdje imam već automatski namontiran Vortex tequila. I 1,5 gram Vortex tequila. Ovdje je ipak malo bolja.
To je dobro mjesto. Samo kad bi udarila. Evo je. Jaaa. Promašaj, ovo je bila dobra velika. Ovo je bila dobra. Ljudi, da ste vidjeli koka pastra. Evo opet, tu je, ljudi, ovdje udara. Evo je, jo, opet se otkačila. Dalje je moguće. Znači ovdje udarci kao ništa. Udarci i udarci, jedan za drugim. Kako bacim tak udarac? Ajmo ovako da bacimo na tamo. Pa će voda da ga nosi prirodnim tokom i on će da padne tu gdje treba. Jao ljudi, koliko udarca samo na jedno mjesto. A nijedno da se uvati. Evo. Nije mi jasno samo zbog čega neće da se uvati. Ne znam kako ću da izvadim posle, ali dobro. Kontam da ću nekako uspjeti. Ali kako lepi udarci, kako lepa pastranka. I na kraj nije uzela. Nevjerovatno. Previše teško pecanje, moram da vam priznam. Ljudi, ovo je previše teško pecanje. Verujem da je lakše na Wobberdu, sad bi barem jednu na Wobberdu uhvatio. Ove gume su preteške, ali iskreno prezabavno. Znači, pecao bih na Wobberdu, pecao neku ribu, ali meni je ovo previše zabavno. Tako da, hoću da pecam, imam cilj da pecam danas barem jednu ribu na gumu i to će da bude prva riba na gumu koja je upecana u epizodi. Nekoj, pošto do sad nisam pecao na gume. Ne samo vidimo gdje ćemo da stanemo, gdje je dobro nešto za tako nešto. Evo ovdje mi izgleda loše. Ovdje izgleda fino. Sad smo zakačili.
Ajde da mogu da pokušam da ne pokidam. Pokida ga. Ništa. Upravo smo iskidali jednu gumu, navezao sam drugu, idemo ponovo da pecamo. Nadam se da nećemo više kidati i da će biti toga što manje. Pa, ajmo. To je to. Super zabačaj. Ajmo tu. Ima ribe, sigurno. Ovo mesto je lepo, moram tu da provam. Kolika je žaba, čoveč. Žaba 200 grama, bret. Kako lepo mesto. Žalostno mi je bilo da ovde ništa ne uzme. Probat ćemo vodorom za početak. Evo, imali smo jednu jurnjevu. Nemoj ti da mi se zakačeš. Gledaj, govno. Pa mamu ti jebem. I sad treba razbučkam vodu zbog tebe. Jebem ti listopada. I sad pitanje da će ribe da udari to što je pošlo. Počeo sam da se nerviram, ljudi, to ne valja. A dalje moguće, bre. Da mi se ovo dešava. Kako se, bre, ovako umrsi, bre. Jao, bre. Jao, Bože! Ne mogu, počeo sam se nerviram ovde. Mnogo lepo mesto i gledaj sad. Da na današnji dan ne mogu da pecam ni jednu ribu. Jo, bože. Ne vredi, izbučkao sam sve u vodu. Idem dalje. Evo je, ljudi, imamo je. Tu je. Na gumu. Samo da je prihvatimo ako možemo. Ajde, dođe lepotice. Kako je lepo, brati mi. Opa, evo je, ljudi, prva za danas, baš je lepa. Sad ćemo da je slikamo. Samo da plaknem u ruke. Evo je, ljudi. Baš je lepa. Znači, zakačila se na crva. Evo je. Prelepa, potočna lepotica. Ajmo da je pustimo. Izmere dova. Ajde. Ode. Bravo, idemo, to je to. Konačno razvedrenje, a napolju na oblačenje. Idemo, baš lep ulov. Evo jedna krupnija malo, da kažemo do sad, za razliku od svih ovih prethodnih, ova je bila baš dobra.
nisam stigao da snimim celu akciju, pošto sam prekinuo, napravio sam pauzu sa snimanjem, pa sam bacao malo. I evo, čim se ukazala prilika, odmah sam upalio kameru. Na sreću uspeli smo da snimamo to, tako da će epizoda biti uspešna. Počeo sam već dosta da se nerviram, jer sam mnogo počeo da kačim okolo, da za malo da iskidam. Ali, dobro. Ovog puta je bilo sve kako treba. Lepotica je puštena. Tako da, može da poživi još neki dan. Što se kaže. A nadamo se da to neće biti neki dan već dugo godina. Samo da vidim, ovo mi je sad ovaj crv mi je u haosu načisto. Crv mi je načisto u haosu. Evo. Sad je trebalo je dobar. Ovo je bio lep zagorčaj od strane mene. Dobro, drago mi je da sam uspio. Nećeš valjda da mi skideš. Puuu, malo mu jedan. Zaglavi su kamen. A ne bi trebalo ovo da iskidem, ne znam koliko je tu. Možda se uđe. Ovde je lepo mesto, morat ću da ga razbučkam, jer stvarno ne želim da iskidem ovo. Eto. Odglavio sam ga. Inače, možete pogledati ovu prelepu prirodu ovde. Samo to što sad šetam ovde je prelepo nešto. Ko nije išao na varaličarenje pastrvke, obavezno preporučujem, zato što kada riba udari, riba se bori i bukvalno kao da vam pleše štap u rukama. Znači, nevjerovatan osjećaj. Ona ne staje, štap samo vibrira. Pogotovo ako imate neki bolji štap, ja s ovim najjeftinijim štapom pecam, Peel Fishing. Kad imate neki malo bolji štap, možete da zamislite koliko je onda doživljaj tek dobar. Ajmo da se vratim u vodu. Jebem ti život, ću da izginem. Opa, dobar sam. Sve na mesto, to je bitno. Udarac. Imali smo jedan čvok. Evo opet udarac. Sad ću kopirati. Puh, mamu ti jebem. Evo je. Tu je.
Uj, to je dobra. Dobra. I malo daleka voda. Neću mnogo da je pipam. Pojela mi je crva. Pojela mi je crva. To je to. Ajmo u vodu. Opa. Još jedna riba za danas. Idemo i to dobra. A crv mi je otišao. Nema veze. Evo je, uff, kakav silovit udarac i nije bila, kakav udarac i nije bila riba. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, nadam se ste uživjeli, ako jeste ostavite neki komentar, like, pretplatite se na moj YouTube kanal, hajde da stignemo do 1000 subscribera, da budemo što jači, da proširimo našu zajednicu. Delite ovaj video sa vašim kolegama, ribolovcima koji vole da varaličare pastrmku, pa da i oni pogledaju nešto lepo, ako vam se svidjelo, naravno. Sve o svemu, budite mi dobro, bilo je lepo pecanje. Malo nešto kidanja, malo nerviranja i radovanja, ali sve o svemu, lep izlazak na vodi. Vidimo se, a do sljedećeg puta, bistro!